Poštovani gledalci, dobro vam večer. Dobrodošlicu vam želi čitava ekipa TV Slagalice i to dobrodošlicu u 8. emisiju u 95. ciklusu. A sada ćemo pozdraviti i naše večerašnje takmičare. Oni su na poziciji plavog takmičara sa nama i večeras Aleksandar Simić. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste, Aleksandar, večeras? Pa sada je već relaksirano jer mislim da sa tri pobjede da je otprilike prolaz zagarantovan. Pa ćemo vidjeti, možda bude i još neka pobjeda. Ali dobro, bolje da ne razmišljate već o drugom delu takmičenja, nego da se koncentrišete na ovo večeras, je li tako? Upravo ste. Ja želim mnogo sreće, Aleksandre. Njegov protivnik je na poziciji našeg crvenog takmičara i to je Miloš Stojanović. Dobroveče i vama. Dobroveče. Jeste dobro, Miloše? Jesam. Hoćete da nam se predstavite? Pa ja sam Miloš Stojanović, dolazim iz sela Stubal, nedaleko od Vlajčinog Hana, studiram u Nišu elektronski fakultet, imam 23 godine. Divno. Koliko dugo nas gledate? Pa, dosta dugo. Stvarno, bio sam vrlo mali, pošto to je porodična tradicija, roditelji. Divno, divno. Vole da gledaju. Veliki pozdrav za vašu porodicu i za sve vaše meštane koji sigurno gledaju. Da. I ja želim Miloše mnogo sreće. Izvolite. Eto, to su naše večerašnji takmičari i oni će odmah početi takmičenje igrom Slagalice. Odmah je prva igra i Aleksandar bira slova. Izvolite. Stop. Stop. Slova su L, O. Stop. Stop. N, K. Stop. A, P. Stop. Stop. I, T. Stop. Stop. O, S. Stop. Stop. C, E. Vreme. Vreme nam je isteklo. Aleksandre? Devetka. Šta kaže Miloš? Sedam slova. Sedam. Da čujemo Aleksandre. Poklonice. Poklonice, vaša? Pakosti. Naša reč ima 11 slova. Potkolenica. Idemo odmah na drugi deo igre. Ovoga puta slova bira Miloš. Izvolite. Stop. Stop. Evo slova. V, O. Stop. R, K. Stop. Stop. I, K. Stop. Stop. I, N. Stop. Stop. Z, E. Stop. Stop. V, R. Vreme. Vreme nam je isteklo. Šta kažete, Miloš? Sedam slova. A vi? Osam. Da vas čujemo. Revizori. Revizori. Vaša? Izvorna. A naša reč ima 11 slova. Krivovernik. Sledi igra Moj broj. Naravno, počinjete vi, Aleksandre. Stop. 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 Lepo, 71, možete koristiti ove brojeve. 3, 4, 1, 3, 10 i 25. Vreme. Što se mene tiče, može? Može, prekidamo odmah. Aleksandre? 25 puta 3, minus 4.
To je to, vama 10 poena, mi smo računali isto. Da vidimo da li će i Miloš biti iste sreće. Miloš, izvolite. Stop. 665 tražimo, možete koristiti brojeve. 7, 2, 7, 2, 10 i 100. Vreme. I vreme je da vidimo da li su sada naši takmičari uspeli da dođu do tačnog broja. Miloše? Tačno broj. Šta vi kažete? Takođe. Odlično. Da čuvamo vas, Miloše. 7 puta, otvorena zagrada, 100 minus 10 podeljeno sa 2, zatvorena zagrada. Dobro. To je to, jel? Da, da. Za vas prvi poen i mi smo računali na isti način. Naredno, odnosno treća igra za danas je korak po korak i počinjemo odmah od vas. Može? Može. Evo prvog. Ima svoj statički sistem. Izvolite. Dinamika. Ne već. Voda. Ne, idemo dalje. Ima svoj stub. Izvolite. Živa. Ne već. Dalje. Da olakšamo malo, nadam se. Evo trećeg, u radionici ima veze s motorom. Izvolite. Elektrika. Ne. Miloše? Dalje. Evo četvrtog odmah, u diskografiji ima veze sa zvukom. Šta kažete? Nosač. Nosač, tako je, poeni za vas. Evo još tri koraka. Na moru ima veze sa avionima, na stanici ima veze s prtljagom i po definiciji je telo koje može da nosi opterećenje, nosač. Idemo na drugi deo igre, a to je vaš deo. Može? Može. Evo prvo koraka. U konfekciji je ukončana tkanina. Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Texas. Ne, idemo dalje. U gastronomiji je piće od rakije, piva i jaja. Punč. Ne već. Aleksandre? Dalje. Evo trećeg. U tenisu je vrsta rezane lopte. Slice. Ne. Aleksandre? Smeč. Ne, idemo odmah na četvrti. Na podijumu za igru je vrsta plesa. Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Twist. Twist, odlično. Opet poeni za vas i ostale su još tri koraka, pa da ih otkrijemo. Ime je dobio po engleskoj reči za uvijati, u muzici ga je proslavio Chubby Checker i u književnosti je prezime Dickensovog junaka Olivera. Twist. Sledi igra skočku, pa da vidimo ko će se brže setiti zadate kombinacije. Počinje svakako Aleksandar. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen nije na mestu. Tref, tri pik. Jedan pogođen. Tref, tri herc. Ništa. Herc, pik, skočko, pik. Da vidimo. Dva pogođena. Zvezda, pik, skočko, zvezda. To je to, nađete i mesta. Zvezda, zvezda, skočko, pik. Da vidimo. Da, to jeste naša kombinacija i vi osvajate poene u ovoj igri, Aleksandre. Miloše, red je na vas, da vidimo. Tref, tref, pik, pik. Ništa. Skočko, skočko, zvezda, zvezda.
Dva pogođena. Skočko, skočko, karo, karo. Dva pogođena. Skočko, skočko, herc, herc. Dva pogođena i dalje. Četiri skočka. Ovo jeste dobitna kombinacija i za vas pojeni u igri skočko, Miloše. Na redu je igra u kojoj se može osvojiti najveći broj poena u našem kvizu. Igra ko zna zna. Koju latinsku reč koristimo za sporazum uz obostrane ustupke? Šta kažete, Miloše? Kompromis. Tačno, idemo dalje. Jovan Ilkić je bio slikar, vajar ili arhitekta? Brže bio Aleksandar? Arhitekt. Tačno, idemo odmah na treće. Osnovna jedinica SI sistema za merenje električne struje je... Šta kažete? Amper. Tačno. Idemo na četvrto. Kompot je poslastica od voća, a kompost je... Ovo zna Aleksandar. Podloga od organskog đubriva koja se koristi za uzgoj pečuraka. Tako je. Đubrivo. Idemo dalje. Fleksibilne cevčice kojima se ulazi u periferne krvne sudove nazivaju se... Izvolite, Aleksandar. Kanila ili bromila. Tako je. Idemo na šesto. Koje godine u Drugom svetskom ratu kapitulirao Japan? Koje godine? 45. Tačno. Idemo odmah dalje. Čiji književnik je bio Bohumil Hrabal? Čiji? Češki. Tačno. Idemo na osmo. Dovršite naslov filma Howarda Hawksa, Muškarci više vole. Plavuše. Plavuše, dobro. Deveto. Pored obale kog mora se nalazi Hag? Izvolite. Severno mora. Tačno. I poslednje pitanje za danas glasi u kom sportu se proslavio Erik Abidal? Izvolite. Fudbal. Tačno. Prethodna igra je bila zaista odlična i sad naravno očekujemo od naših takmičara da budu još bolje u igre asocijacija. Aleksandri. A3. Jugovići? Klona A9. 9. A konačno? Krevet. Ne, idemo dalje. B1. Doba? Zlatno. Ne. B2. Sonata? Klona B, mesečina. Ne. B3. Dunja? Šta kažete, Miloše? Idemo dalje. G3. G3, prosta? B1. B1, 9 jesen. Konačno, septembar. Tako je, odlično, Aleksandre. Rešenje kolone V škola, rešenje kolone G godina, konačno rešenje septembar. Septembar je 9. mesec u godini, u septembru počinje jesen i nova školska godina. Ovo su naši takmičari zaista brzo rešili, idemo na drugu asocijaciju. Izvolite. A3. Igra. Deca, deči. Ne, Aleksandre. A4. Proricanje. A sudbina. Sudbina, a konačno... Konačno prst. Pa da li je moguće? Aleksandre, stvarno. Rešenje kolone B oko, rešenje kolone V čelo, rešenje kolone G mali, konačno rešenje prst. Poznati izrazi prst sudbine, gurnuti prst u oko i staviti prst na čelo i imati u malom prstu. Da vidimo koliko su naši takmičari osvojili poena u današnjoj igri. 217, neverovatnih, 217 poena osvojio Aleksandar, dok je Miloš osvojio 50 poena. Darodavac poklona, odnosno ovih divnih knjiga u 95. ciklusu je izdavačka kuća Službeni glasnik, koja je inače proglašena za izdavača godine na prošlogodišnjem sajmu knjiga. I danas Miloš dobija dve knjige, Istoriju jedne boje i knjigu Manastiri Srpske pravoslavne crkve. Miloš, vi niste ni stigli da zablistate danas od Aleksandra. Takmičar je stvarno izvanredan, to je protivnik, zaista nemam reći. I iskustvo i znanje je ovog puta bilo na njegovoj strani. Doćete vi nama sledeći put, pa ćemo valjda biti malo lakše. Hoćete nastaviti da vas gledate? Naravno, naravno. Još jednom pozdrav za vaše meštane, za vašu porodicu, sve najbolje. Aleksandre, jeste se vi nadali ovakvom rezultatu? Pa nisam, pravo da vam kažem. Rezultat to ne govori, ali moj protivnik u današnjoj emisiji je bio izuzetno solidan, pogotovo što mu je ovo prvi nastup na kvizu. Ja se sjećam svog prvog nastupa, znači nisam znao gde se nalazim. On je izuzetno siguran i ne bi trebao da žali što nije dobio ove emisije. Biće bolje. Zato što ste vi dobili, naravno.
Pa je... Šalim se. Ima i tako. Šalim se, Aleksandre. Odmorite se za sutra, možda bude još bolji rezultat i mi svi navijamo za to. Pa ne znam, ovo ne može da se nadmaši, ali vidit ćemo. Sve najbolje svakako. Hvala. Vidimo se sutra. Poštovani gledalci, eto, vidite u ovom 95. ciklusu imamo jednog zaista dobrog takmičara. Da li će on imati svih 7 pobjeda? Družite se sa nama narednih dana pa ćete saznati. Sve najbolje, prijatno.